Danas je Manasija mesto gde se u prijateljstvu i saradnji sastaju vere sveta. Sve religije sveta spaja mnogo više toga nego što razdvaja. Na obruncima planine Songshan, koja se nalazi u srcu Kine, postoji 72 manastira i svetilišta. To je mesto mističnih moći i čarobne lepote, a već vekovima ona je mesto susretanja filozofa, osnivača religija i mudraca.